Uvek je lepo videti rođaka, zar ne? Dobrodošli na turu Kletve. Nalazimo se u dolini Kraljeva. Ovdje su sahranjivani faraoni drevnog Egipta. Posjetit ćemo Tutankamonov grob. On je postao faraon sa samo 8 godina, ali postao je slavan zahvaljujući užasnoj kletvi. Sada stojimo ispred Tutankamonove grobnice. Legenda kaže da je svako ko se usudio da otvori njegov grob ubrzo nakon toga umro, i to pod neobičnim okolnostima. I jeste li spremni za ulazak u grobnicu? Bilo je potrebno 70 dana za pripremanje mumije. Ova je jedina koja još leži u dolini Kraljeva. Tipična je prugasta kapa zvana Nemes, koju su faraoni nosili umjesto krune. Kobra na njoj predstavlja zaštitu. Međutim, mnogo jača zaštita, naravno, jeste kletva. Zato produžimo dalje. Ne želimo da naljutimo faraona, zar ne? Hektore, pogledaj! Moraš ovo da vidiš. O ne! Moramo da je uzmemo. Ja ću da je uzmem. Ali budi oprezan. Kletva! Hektore, šta nije u redu? Kletva! Prestani! Uopšte nije smešno. Lili, dolaziš li? O, Hektore! Da li bi bila ljubazna da me izvučeš odavde? Jao! Čudno, ovo se nikada pre nije desilo. Ovo lepo, kuca. Uplašila si ga. Da li je ovo kletva, Hektore? Kletva ne postoji, Lili. Nadam se. Možemo li ovu da pošaljemo baki? Lepa je. Tu ili onu sa Kamilom. Šta ti misliš, Lili? Odlično. Da li i ti imaš ovaj čudan osjećaj? Mama, sačekat ću napolju. Zar zaista nema ničega u čarobnoj knjizi što otklanja kletve? Prokleti smo! Sigurno nešto možemo da uradimo. Pomoću ovoga ćemo se vratiti u drevni Egipat i zatražiti od Tutankamona da skine kletvu. Hajdemo!
vam? Vi ste sigurno moja Talija koju su mi bogovi poslali. Ja sam Lili, a ovo je Hektor. Tražimo faraona Tutankamona. Veoma je bitno. A šta želite od njega? Pa imamo jedno pitanje. Ja sam Tutankamon. Ti? Ovdje smo zbog kletve. Kletve? Ne znam ja ništa o tome. Ali moj savjetnik, Eje, zna sve. Morate da se sakrijete. Eje ne želi da primam posetioce. Vaše visočanstvo me je zvalo. Eje, kako mogu da poništim kletvu? Kletvu? Zašto? Pa, potrebna vam je jača čarolija za sreću. Gdje da nabavim takvu čaroliju? Negde na pijaci. Ali treba da prilegnete, vaše visočanstvo. Morate da se odmorite za današnju ceremoniju krunisanja. Možeš li da nam pokažeš put do pijace? Moram da se odmorim za svoju ceremoniju krunisanja. A i previše je opasno na polju. Ali, molim te. Jesam li spomenuo da nikada pre nisam izašao iz palate? Hej! Zahtevam da znam gde... O, neverovatno. Ovo je pravo? Možete li da nam kažete gde možemo da nađemo veoma jaku čaroliju? Da, postoji jedno mesto ovde u Ahetatonu. Nije daleko, ali je blizu Nila. Zar tamo nema krokodila? Ne, nema krokodila. Biće sve u redu. Zašto mi je počupao kosu? Crvena je, pa donosi veliku sreću. A zašto vi nemate kosu? Brijemo glavu, zbog buva. Fuj! Čekajte, imam jednu ideju. Gde si ovo našao? Prljavi mali lopovi! Rekao sam ti da su ljudi opasni. Ne možeš tek tako da uzimaš stvari, moraš da platiš. Ali sve je ovo moje. Mislim da se gospođa sa palicom ne bi složila sa tobom. Imali ste sreće. Ovo je Anubis, bog smrti. Znaš, Lili, počinje da mi se dopada ovde. Nil! Misliš li da i njega dovodimo u opasnost, Hektore? Pa, ne može da ga povredi njegova kletva, zar ne? Hektore, šta nije u redu? O, izgleda kao bog. Bog krokodila, Sobek. Ovaj dečak ima dobar ukus. Ja nisam hrskav kao što izgledam. Brzo, Hektore! Tute, nemoj! Ništa mi se ne može desiti dok sam sa vama. Vi ste moje Talije! Nismo tolike Talije! Trebalo bi da opereš zube. Vidiš, onaj čovjek je pogrešio. Ovdje ima krokodila. To je sigurno prodavnica čarolija.
Potrebna nam je najjača čarolija za sreću, molim vas. I mora da ima brzo dejstvo. Reč je o kletvi. Čarolija će naći vas. Potražite je. Šta je ovo? To Amailija Xion, najjača za sreću. Ona može da poništi bilo koju kletvu, ma koliko jaka bila. Ali nije na prodaju, bojim se. Imam samo tu jednu. Ali možemo da platimo koliko god želite. Moj je sav novac u kraljevstvu. Ne, ona nema cenu. Hajdemo, Lili. Mogu da vam ponudim nešto veoma posebno. Moju periku. Ovo je najlepši dan u mom životu. Uspeli smo. A ovo će opet porasti. Hvala ti, Tute. Znaš, toliko sam se plašio toga što ću postati faraon. Ali sada znam da ništa ne može da mi se desi. Pa, da budem iskrena... Da bude iskrena, mi smo najkvalitetnije talije koje možeš da pronađeš. Hajde da te vratimo kući, Tute. Kroz vreme i prostor letimo. Do mesta bliskog srcu mom. U domu drage stvari. O ne, kletva! Zar ne znate koliko je opasno da napuštate palatu? Mogli ste da poginete. Umalo me nije ubio bog smrti. Krokodil je pokušao da me pojede i kočija me je pregazila. Ali pogledaj, nemam ni ogrebotinu. Ništa mi se ne može desiti dok sam sa njima dvoma. Nisam sasvim siguran. Želim da budu uz mene. Kako želite, vaše visočanstvo? Moramo da požurimo da bismo stigli na ceremoniju krunisanja. Zaista morate da se okupate. Ovo je bilo veoma uzbudljivo, zar ne? Ali moram nešto da ti kažem. Voda se prebrzo diže. Eje, u pomoć! Još ulja za žrtvenu životinju, molim vas. Žrtvenu životinju! Možda je ovo pravi trenutak da napomenem da nisam ukusan. Potrebna nam je Hektorova pomoć. Eje, eje! Hektore! Brzo, moraš da zapušiš rupu. Premršav je on za to!
Kad je u pravu je. Narasti kao testo da zapušiš ovo mesto. Voda je rasla, a vrata nisu mogla da se otvore. Hektor nas je spasio. Vidiš, spasli su me, opet. Ne budite tako sigurni, vaše visočanstvo. Ti mu donosiš svu ovu nesreću. Da, u pravu je. Nisam bila iskrena. Moramo da počnemo sa ceremonijom. A ti ostani ovde, mala neposlušna stvari. Mislio sam da su mi prijatelji. Moje tali je dar od bogova. Rekao sam vam da pazite kome verujete. Moramo da kažemo Tutu da mu nismo neprijatelji. O ne, neko dolazi. Popiće ovo pre nego što utone u sveti san, iz kog se nikad neće probuditi. A to će da bude znak bogova da on nije taj koji je izabran. Ali preživeo je sve naše pokušaje ubistva, škorpiona, statu, krokodila, kočiju, pa čak i vodu. Znači, ništa od toga nije izazvala kletva. Ali ovoga puta ne mogu da mu pomognu Crvenokosa, poluboginja i njen krokodil. Egiptu je potreban jak muškarac, a ne taj mali dečak. I jak sluga. On misli da smo mi ti koji su mu doneli sreću. To nije bila kletva. Oni su pokušali da ga ubiju. A to znači da kletva ne postoji. Faraon će se sada probuditi iz večnog sna. Samo neka sanja. Šta se dešava? Zašto on nije mrtav? Moj faraon Tutankamon. Šta oni rade ovde? Naš faraon Tutankamon. Pošto sam novi faraon, uvešću odmah nešto novo. Podelit ću faraonsko piće sa svojim vernim savjetnikom kao znak naše duboke povezanosti. Zato molim te priđi, dragi moj Eje. Moj sluga će biti srećan da primi ovu čast. Ne, nisam ja toga vredan. Naravno da jesi. Popito, odmah. Ja nisam imao ništa s tim. Žao mi je, ali moram da idem. Hvala ti na svemu što si učinila. Uzmi, Lili, ovo je za tebe. Hoćeš li opet doći? Naravno, vratit ćemo se. Moj faraone. Lili, požuri, moramo da stignemo na autobus. Idem da vidim da li je autobus već tu.
Izvinite, to se stalno dešava. Zbog promaje. Zadržite je. Oštećena je. Tu je Tutankamon! Gde bi on bio da nije nas? Ona ima crvenu kosu, baš kao Lili.